Zdravo svima, dobrodošli nazad na moj kanal i dobrodošli u jedan brzinski mini DM haul. I imamo jednu stvar sa AliExpressa. Sve u svemu, kupovina apsolutno neplanirana. Otišla sam po jednu jedinu stvar i završila sa ovim. Nema mnogo toga, ali mislim da su interesantne stvari. Zato što odavde nikada ništa nisam kupila. Čini mi se možda samo jednu. A možda ni tu ne mogu da se setim tačno, vidjet ćete o čemu se radi kad dođemo do toga. Stoga, eto, kao što rekoh, jedan onako sladak ali kratak video za ovaj lep dan. Danas je Uskrs i eto, pre svega da vam poželim srećan Uskrs ukoliko ga slavite danas i da se lepo provedete sa svojom porodicom uz neki lep ručak ili što god da radite, ako ste možda negde otputovali, želim lep provod svakako. Tako da ništa, krećemo sada, krećemo sa ovim holićem da vidite šta sam to izabrala ovaj put. Kao što rekao, otišla sam po samo jednu jedinu stvar, a to je koziji sapun koji kupujem za Igora. Eto, najbliža opcija mi je DM za kupovinu ovog sapuna i videla sam da sada imaju novi, neki premium je u pitanju, izgleda ovako, inače već ga koristi, zato je ovo prazna kutija, dok je ova puna. Uglavnom mu kupujem ili ovaj ili onaj beli, dakle klasični, a ovaj je med. Prija mu koziji sapun i uvek mu je prijao za kožu, tako da mu kupujem njih. Ovaj košta 100 i nešto, ovaj mislim da je 200 i nešto dinara, ali nema veze, ako je za kožu, zašto da ne. Vidim da i marganovog ulja i kokosovog ulja u ovom premium. A ovde, ne znam šta sve ima. Vitamini, minerali, tako da eto, kupljeno za mog dragog, po to otišla i onda me tako ponese. Moram da priznam da sam želela da vidim još jednu stvar, da li uopšte ima kod nas, jer nekako nikad nisam videla to na polici, ali nakon što mi je jedna od vas napisala kako koristi godinama šampon sa mirisom jabuke, baš Balejni, da je super, iako je za masnu, čini mi se masnu kosu, to je masnu teme, suvu kosu, ureku baš da vidim da li ima tog šampona i vidim ga. Ja se nadam da je to taj, da nisam pogrešila. Zaista miriše prelepo. Baš onako miriše na zelenu jabuku. Divno. I kaže da je za kosu Balea šampon za kosu čista svežina 300 ml za kosu koja se brzo masti i suve vrhove. Eto, bez silikona, sa mirisom zelene jabuke, nežna formula. Eto, voljela bih da mi odgovara ovaj šampon, iako kažem da sam se nešto razočarala generalno njihove šampone. Balzame manje više, ajde, može tu nešto da se nađe, ali šampon mislim da mi baš ni jedan nešto nije odgovarao. I radujem se da ga probam. Da, eto, baš se radujem i hvala ti na preporuci da mi nisi napisala da postoji. Inače, zašto ga nisam primetila, poslednja polica od svih onih polica, 20 koliko ih ima, poslednja, zato ga nisam nikada videla. Nešto mi je bio neupadljiv, iako je ovako zelena boja, nije da je neupadljiva, ali eto, ja ga nisam primetila. Međutim, zahvaljujući vama, vidim neke stvari i onda odlučim da kupim i da probam. I tako mene ponese. Ponese se DM kad sam već bila tu. Došla sam do onog dela gde stoje dezodoransi i jako me interesovalo koja je ova, ili ti koja je ta treća verzija koju nisam kupila kad sam kupovala one dve. Pričala sam već o ovom dezodoransu u obliku kreme koji mi jako odgovara. U pitanju je Ego i Nevena Leskovac. Ovaj vam je Silky Touch i sa pantenolom, alantoinom i tako dalje i tako dalje. Mislim da je isto lepo, ne mogu da osetim miris, ali tako, kao neka kremica mirišu i nadam se iskreno da je i ovaj dobar. Probat ćemo, pa ćemo se družiti u utiscima o novim proizvodima koje planiram da snimim u skorije vreme, jer ima dosta novih proizvoda koje sam odmah ubacila u korišćenje kako bih mogla da vam kažem svoje utiske. Kad sam već bila tu, sa te police gde su ti dezodoransi u kremi, bacim pogled malo na gore i vidim da postoji ovaj oblik. U pitanju je takođe Ego.
dakle Nevena u obliku rolona, antiperspirant također u pitanju, soft, to je čini mi se ista varijanta kao onaj plavi, to jest kao plava krema, ali u obliku rolona i jako lepo, nežno miriše, onako kako bi trebalo da miriše čista, sveža koža. Eto, otprilike ja to tako zamišljam. Da li ste probali ovu varijantu, vi koji koristite kremu, i kako vam se pokazao? Baš me interesuje da znam šta da očekujem i da vidim da li će se i meni isto tako pokazati, ili da li ste probali možda i ovu varijantu. Bila bih zahvalna na nekim utiscima, pa da mogu da uporedim. Zatim sam krenula u deo koji je sa kremama za ruke, za stopala, tako se razno raznih nekih stvari ima. I sad ne mogu da se setim da li sam uzela turpiju za nokte, još jednu. Bila sam ubeđena da jesam, vidim da je nema, tako da ništa zaboravite. Ali isto sam htjela da uzmem kao što imam, jer već mi je ova pred kraj. I onda sam spazila nešto što nikada nisam vidjela u ovom obliku. Ovo je maska za pete, dakle samo ide na pete ovaj deo. One Step Heal Softening Mask se zove. Pure Derm je proizvođač, Koreja naravno, i kaže da je to maska za omekšavanje peta. Momentalno oporavlja grube, suve, ispucale pete. Meni su definitivno suve, dizajnirane da prionu uz pete idealno i da pete maksimalno iskoriste proizvod. Odlično. Sadrže ureu, argan ulje, tigrovu travu i kokosovo ulje koji daju dubinsku hidrataciju i negovanost peta. Upotreba, izvučite masku, navučite na petu, pričvrstite nalepnicom da fiksirate masku, posle 15 do 20 minuta masku skinete i nežno umasirate ostatak maske na pete. Odlično. Vrlo jednostavno, ovo nije peeling, ona je kao peeling čarape, pa kao peeling za pete. Ovo je, ako sam dobro razumela, nešto što bi trebalo da bude jako bogato i vrlo intenzivno, s obzirom da se zove One Step. Očekujem da je onda One Step. Definitivno ću vam reći svoje iskrene utiske kao i uvek, ali eto, ako je neko ovo probao, pišite mi, nikad videla nisam da ovako nešto postoji, tako da sam baš srećna. Što sam vidjela i otkrila, ako je dobra, uzimat ćemo. Sad ne mogu setim koja beše cena, pa možda 10 nešto dinara, ne znam, 300, možda i 100 nešto. Zaista nisam sigurna, ali nije nešto pretjerano skupa, jer za te neke stvari koje su za jednokratnu upotrebu, a nisam baš sigurna kako rade, nije da baš volim da dajem veliki novac. Ako je dobro, zašto da ne? Sada nešto što se prevodi kao, kako su ga oni preveli? Pa kao neki sunđer za peeling tela. Eto, otprilike tako nekako. Izgleda ovako, ja sam ovo iskreno namenila, na primjer, da malo ispilingujem laktove, pete, stopala, prste na stopalima, jer imam utisak da ne radim dovoljno peeling tih delova dok se tuširam, nekako si spilingujem cijela i to je to, ali ovo mi je za dodatni piling, eto, najiskrenije sam za to uzela. Neće mi nešto biti za cijelo telo, jer mi piling za telo odrađuje taj posao, a ovo mi je za dodatni, onako, ovo mogu praktično svako tuširanje da koristim, i eto, to bi bilo to. Također, vidite, mnogo novih proizvoda ima, pišite da li ste ga probali i kako vam se pokazao, kao neka papuča za neku kucu. Baš sve što izgleda, sad sam skontala. Još jedan novitet koji se radujem da isprobam. Onda sam tu u tom istom redu, kao što rekao, gdje su kreme za stopala i sve to, tu su i kreme za ruke. Mnogo mi se dopalo ovo pakovanje i dopalo mi se kako miriše ova krema za ruke. Imam punu jednu posudicu krema za ruke, ali nemam ni jednu u ovakvom pakovanju. Da. Zašto sam ovo uzela? Mislim da će mi biti idealno za poneti, miriše rajski. Brazilian Love Oh So Smooth Hand Cream. Da li je neki poseban miris? Ne. Aha, izvinite. Makadamija, ulje i kokos. Mnogo dobro miriše. U našem demo ovdje postoje neke tri varijante ove kreme, ja sam evo izabrala ovu i one su bile lepe, ali ova mi je bila najljepša, ovako neko narančasto žuto pakovanje, više narančasto, i
Radujem se zaista da probam, jer zašto da ne? Ajde da je probamo odmah, da vidimo kako se ponaša na koži, da li je previše masna, jel nije uopšte masna. Onako, neka srednja gustina, ali se istog trenutka upija. Onako lepo ostavlja kožu glatkom i nekako polumat. Nije da daje neki sjaj koži. Dopada mi se. Mislim da ću ovo možda čak da stavim i u auto kad budem potrošila onu koju imam, jer ne može, čini mi se bar da bude toliko izloženo nekom suncu i toploti kad je u ovakvom pakovanju u odnosu na one tanje tube. Ipak je ovo tvrdo pakovanje. Vidjet ćemo. Miris predivan. Onako neki morski, malo me podsjeća na one mazalice za sunčanje. Kad sam već tu obilazila oko tih stvari, nemoj mi se zalepiti, molim te. Momenat jedan, pokušavam da odlepim nešto, a da ih ne oštetim. U pitanju su čarape i baš tog dana kad sam ih videla za moju dragu prijateljicu Sandru, ona mi se javila. Poslala mi je fotke sa mesta gde se trenutno nalazi. Ja ove čarapice kad sam videla, to je bilo to. Dakle, ovo je Sandra u čarapama. Ona voli te jarke boje, ali volim ih i ja na kraju krajeva. Ona je tako dobro stoji, ona to tako ume da iznese, da ukombinuje i narandžastu, i roze, i plavu, i ljubičastu. Tako da nikad nisam videla nekog tako autentičnog da tako lepo može da iznese sve te neke jarke boje. Znači, Sandra, jeste da ih pokazujem ovako u holu, ali moram vam ih pokazati dok ih još ima, da ih uzmete ako vam se sviđa. Razmišljala sam se da li da ih sačuvam za njen rođendan, ali pošto je rođendan isto kad i Igoru, 9. juna, da, nije 6. nego 9. neću permutovati ovaj put. Čini mi se da će se tad već nositi više bose noge, a ovo može da iskoristi dok je sad ovako promenljivo vreme. Evo, za neke tvoje šarene cipelice ili šta god da nosiš, mnogo su mi bile slatke. Znači, boje su uživo toliko lepe, prelepe su mi. Inače su kao unihop, ali onako malo čvršći, deblji, kvalitetniji. Videla sam još jedan dezen, ali ove su mi baš bile Sandra. Tako da sam morala da ih uzmem. Brand je Gerbi. Evo, izgleda ovako. Omot, inače su bile raspakovane. I ja sam to uzela i zapakovala nekako, pa ću da ju dam kad se sad, nadam se, u skorije vrijeme budemo vidjele i nadam se da ću ih nositi. Tararadam, našla sam. Da li se sjećate prošlog hola? Da, to je baš bio onaj veliki hol, čini mi se da sam ga tako nazvala, šareni hol, na primjer. Rekla sam vam da želim da probam ovu kolekciju, Summer Paradise se zove. Zašto najviše? Zato što je, vidim kokos ovdje na ovoj ilustraciji. I očekujem baš lep miris od ovoga, ne znam kako miriše. Ne miriše uopšte i pritom nisam ga otvorila, dakle sad ćemo ga zajedno probati. Ovo je kolekcija koja kod nas još uvijek ne postoji u celom asortimanu. Samo ovaj spray dezodorans, kaže 0% alkohola. Trebalo bi da štiti 24 sata, to jest da ima dejstvo 24 sata. 200 ml bez aluminijuma sa mirisom kokosa i plumerije. Ne ostavlja bele tragove. Eto, malo se promućka. Zapravo kaže dobro protresti. I ajde da vidimo kako miriše. Ovo je naravno limitirana kolekcija. Videla sam da postoji od ovoga kupka, tečni sapun, čini mi se, i krema za stopala. Sve bih uzela da ima, ali kod nas nema. Samo ovo. I ajde da probamo kako se ovo koristi. Prepala sam se. Lep je. Ovo nije miris, prelep je, ali ovo nije miris, ne zamišljam se da ga koristim ispod pazuha, recimo. Ali ovako lep, recimo, za kosu. Malo da kosam. Zamiriše na taj morski program za sunčanje ponovo.
Definitivno bih uzela ceo program. Ako ga budete videli, javite mi, nebitno koji je video u pitanju. Samo javite, Nina, imaš onu Summer Paradise kolekciju u DM-u, jer volim da probam nove stvari i često, vrlo često, vidite kako isprobavam nešto novo, a pogotovo ako mislim da će mi se dopasti neki miris, kao što mi se ovaj dopada, nije jak da znate, ali onako taman da vam nije muka. To je to što se tiče spreja. Onda sam se preselila, otišla si po sapun samo, da. Onda sam se preselila u deo gde su balejne stvari, ali za lice. Dakle, tonici, kreme i tako to. I samo sam prišla da vidim da li postoji ona narandžasta kolekcija za koju sam vam rekla da mi se dopada, sa vitaminom C. Ima je i dalje, ali nema te maske koja mi je jako, jako bila dobra. I onda sam vidjela da od ove kolekcije za osjetljivu kožu, kao što sam uzela tonik i dopada mi se tonik, postoji i pena za čišćenje. Nemam ništa sad u obliku pene, pa rekao, hajde da probam, zašto da ne. Inače, uopšte nisam planirala da kupujem ništa za čišćenje lica. Imam Bioten, da li se tako beše zove, onaj gel. I super mi je zaista, ali rekao, hajde, zašto da ne, nije bilo skupo. 150 ml, pa ću da vam javim kako mi se pokazalo. Nadam se da će biti ok, s obzirom da mi se tonik baš dopao. To je ovo što sam vam rekla, da nisam sigurna da li sam probala ove ili od Leblebije. Nažalost, videli ste juče u potrošenim proizvodima da sam vam rekla da onaj bio deo u DM-u više ne postoji. Bar ne ovde, možda su zadržali samo u nekim, ali baš mi je krivo što su povukli. Međutim, u DM-u i dalje ima, i ovo vam je od crvenog sočiva, 300 grama ima, i ovo košta možda 400 dinara, nije najjeftinija opcija, ali eto, po 100 grama za neki doručak, može i za ručak u principu, zato što je crveno sočivo protein, 100% je, dakle, od sočiva, pa morat ćemo da se snađemo da kupujemo tamo gde ima, kad već nema više u Lidlu. I mislim da ima još dve stvari iz DM-a, koliko mogu da vidim. Na prvom mjestu Semana. Ajde, molim vas mi, recite da li je ovo novo ili ovo već postoji. Ja znam za onu neku plavu Semanu, za tirkizna je neka bila, šta više, obožavala sam tu jednu, to je, mislim da je baš bila tirkizna kad se pojavila, ali onda su i to pokvarili. A ovu i još jednu koja je bila u DM-u, i vidim da je dosta boca rasprodato, ja nikada nisam vidjela. Mililitraža, 800 ml. Clear Breeze se zove. Taj drugi miris mi se onako, nije baš nešto sad dopao preterano, ali bih voljela i njega da probam. Ali ovaj miris mi je ludilo mozga i iskreno se nadam da će biti dobar, s obzirom da smo ostali samo na jednom omekšivaču, to je žuti duel. Juče ste vidjeli tri, u stvari šta juče, žuti sam rasklonila. Potrošene proizvode svuda su oko mene, ovo ste vidjeli u potrošenim proizvodima i juče, ali i dalje stoji pored, s obzirom da ja snimam video za video. Pišite da li ste probali, da li je ovo novo, ovo mi baš interesuje da li je novo ili postoji već, a ja sam ga tek sada vidjela. Sve u svemu, nikad nije kasno za isprobavanje. A ovo čini mi se da je definitivno novo, jer ja do sada nisam vidjela, verujte da sam vidjela da bih uzela, nove maramice za prostor, za kuću. Bilo je još nekih mirisa, čini mi se da je magnolija ili tako nešto je bilo, međutim ja sam uzela sa mirisom, čini mi se da je breskva, trebalo bi. Trebalo bi da je breskva i perunika, 50 komada ima, neću sada otvaram da ne bi krenulo, eto, eventualno neko sušenje, međutim, radujem se samo tako i definitivno ću ih iskoristiti sad preko leta, eto, nekako, rekla sam da mi breskva baš asocira na leto, baš mi je onako letnja voćkica, tako da se radujem da ih probam. Da li bi to bilo to? Da, još jedna stvar sa AliExpressa, skoro sam snimala AliExpress haul, i da je ovo došlo na vreme, kao što nije, i to bi se našlo u AliExpressu, mislim haulu, ali pošto nije, otvorit ćemo sada, ja znam šta je ovo. Možda sam i rekla tada da sam naručila, sad ćete da vidite šta,
da sam naručila ova perca, pera, u lepim šarenim letnim bojama, kojima ću ili ti koje ću poprskavati pastelovim Dolce parfemom. Gledajte koliko ih ima, mislim da sam naručila 500 komada, jer ovo stvarno ide. I svaki paketić će sadržati jedno ovo pero koje će mirisati na Dolce, pa ako želite da pomirišete kako miriše Dolce i da ga ugrabite dok još nije nestalo ili ga više neće biti, onda eto, izvučite perce i pomirišete ga. Mnogo su lepe boje. Ja za recimo novu godinu, to jest za decembar i januar, isto volim da imam ta pera i uglavnom ih uzimam u nekim pastelnim bojama, nežnijima. Rekao, sad je leto, ide leto, nije još uvek leto, izvinite, ali ide leto, pa rekao, hajde da bude malo nešto jače što se tiče boja. I to bi bilo to. Rekla sam vam da je kraći haul, nije veliki, ali s obzirom da želim da neke stvari krenem da koristim još odmah, znam da će mi nešto od ovoga biti potrebno. Šta mi beše treba od ovoga? Eto, mekšivač želim da načnem i da ga probam. Ovo, maskica za pete, zašto da ne, sad za vreme praznika, kad se budemo ušuškali da gledamo neki film ili neku seriju. Čak, inače smo danas završili jednu seriju koja je rađena po istinitom događaju na Netflixu i zove se Asunta Case ili ti slučaj Asunta. Volim takve serije koje su rađene po istinitim događajima ili filmove, ali definitivno to nije nešto što može da se završi na ovaj ili na onaj način, u smislu da se tačno zna ko je tu kriv. Šta više, serija koju sam gledala nedavno relativno, Staircase se zove, mislim da sam pričala malo o toj seriji, stvarno odlična, sve vreme se pitate da li je on ubio ženu, da li je on ubio ženu, do kraja se tu ništa nije razjasnilo, ali to je istinit događaj i nema tu sad, aj završit ćemo ga ovako, to jest završit ćemo seriju ovako, samo da bi bio zanimljiviji kraj. Naprotiv, ako se ništa nije razjasnilo, nije se razjasnilo i tako će se završiti, a upravo tako nekako se završila i ova serija, ali se u svemu neću da vam pričam o čemu se tu radi. Svako tu ima neku svoju teoriju i dokazi su i za ovo i za ono, pa baš iz tog razloga mislim da je interesantno pogledati. Tako da eto, to smo gledali i planiram da se ušuškam i da iskoristim ovu maskicu. I eto, da eventualno možda pogledamo još neku seriju ili film, svašta sad nešto ima novo na Netflixu, koliko sam mogla da vidim. I to bi bilo to. Još jednom ću vam poželjeti lep dan, da ga provedete onako baš kako želite. Možda i vi da se ušuškate i da pogledate neki film. I to bi bilo to. Mi se družimo onda u vlogu, utorak, ju. Tada će biti dan kad ćemo sve izbaciti iz kupatila da bi krenuli radovi od srede. Da, znači, za 3 dana od kako gledate ovaj video, mi smo već u procesu. Ju, bit će ludilo mozga, ali se mi svakako vidimo pre toga u vlogu. Početak radova i svega nećete vidjeti u vlogu u utorak, već onaj tamo. Ali bit će onako zanimljivo, definitivno. Tako da to bi bilo to. Lajkujte video ako vam se dopao, pretplatite se na moj kanal, meni bi to jako, jako značilo, vas neće koštati ništa. I pišite mi, eto, par pitanja sam vam postavila, voljela bih da dobijem odgovor na to, ili ti na ta pitanja, a mi se vidimo, kao što rekao, u utorak. Ćao!